predava. Zar, ona zna kako je. Isto se ponaša kod Levoza. Zato mi je gora nego da li i bit će gora, ja ti bit to obećam. Biće gora nego da li mrzit će više nego da li. Ima sad više razloga. Daru mi se čak da Lilu napolju nisu toliko ni omrzli koliko misliš da jesu. Napolju je da Lila prvo bilo karakterisana kao loša žena, kao odrošna stiče njega, ali u isto vreme je bila i na anketama, to što ovde nije pokazivano, bila na anketama kao najjača žena, kao neko koji je izašao iz tog odnosa hrabro i ko drži glavu gore. I zato je ona, zato da Lilu mnogi ljudi i napolju cene i more. A ona, ali po meni, car nije ništa tipično. A on, ona će napolje, no. Ona će napolje Aleksandar da bude kao najveći odre. Jer neće da bude jaka žena, nego će se vrati. Ona je, njeno ponašanje, kada je ušla je bilo na nivou Dejana Dragovića. Sada se, sada se spustila na nivo Zadruge četiri kako se ponašala i te će se ponašati gore. To je ono što sam mi rekao kad imam gumu. Neću da pričam, vidi. Neću više da pričam. O tim stvarima. Pričat ćemo za crnim stolom kada bude. Ugasite mi svetlo! Ugasite mi svetlo. Ugasite mi svetlo, koji kurac ga to ne, gasite mi svetlo. Ugasite. Dođi da ti ljubim, budalo. Mua.